naši sugrađani su već dolazili pre par nedelja kod nas i ukazali na problem. To je deo provalije to jest iznad rezervoara za vodu. Postoji nekih desetak domaćinstava gde ne postoji u ovom trenutku javna rasveta. Javna rasveta je negde naniže nekih 30-40 metara zadnji stub na kraju tog rezervoara. Ono što smo mi mogli da uradimo i što smo uradili, da sagledamo stanje na terenu i na terenu imamo postojeća tri stuba na kojima može da se montira dodatna rasveta. Jedan stub je u jednom sokaku, treći stub je u drugom sokaku. A na tim stubima mi smo izdali nalog i privatni partner je već montirao svetiljke. Međutim, problem jeste da nemamo napajanja do tih svetiljki. U saradnji sa komunalcom nađeno je rešenje da čim se nabavi taj kabal, da se od najbliže svetiljke dovede napajanje do tih tri novo postavljenih svetiljki i na neki način premosti problem sve do onog trenutka kada treba da se kroz objedinjen projekat sagleda osvetljenje i tog dela ulice i povezivanja te ulice sa ulicom Kapetana Karanovića. Ovu informaciju smo u razgovoru ja lično dao i građanima te ulice. Mislim da je to ono što smo u ovom trenutku mogli i da radimo sa onim što raspolažemo i da će to neko rešenje biti prihvatljivo. A konkretno realizacija zavisi od dinamike nabavka kablova i dinamike već preduzetih poslova komunalca. Onog trenutka kad se kabal nabavi, kad komunalac ima slobodnih termina, bit će povezane i te sjelice, tako da i u tom delu grada imamo neku rasvetu.